Pozdrav mojim sistemašima. Evo nas na putevima kontrabandi u Španiji, Pirinejima. Znači, sa granicom sa Francuskom, nekadašnji putevi trgovaca ilegalnih. Pa mi smo rešili da ih posetimo, da vidimo kako to izgleda. U stvari, ja sam ih posetio kao vojnik. Sad je samo ponavljanje lekcija. Čujete dole žubor čiste reke. Ovde nema ničega osim pojedini ljudi koji su izuzetno sportisti, znači čitave familije pokušavaju pentraju se po ovim planinama. Znači, to je kultura u ovim delovima, jer nalazimo se u zoni mora, planina, banja, tako da izuzetna priroda sa klimom koja odgovara svakom čoveku, sad ko ima sreće da poseti, obavezno da poseti ove predele, jer ima šta da se vidi i naravno da radi na sebi, znači marševi, jer ovde i deca na opasnim pistama, na opasnim putevima, znači sa roditeljima marširaju itekako dobro, starci, mladi, svi u toj euforiji da se očuva zdravlje, da se stekne kondicija i da se spreme za ne daj Bože, za bilo šta. Tako da, dragi moji, obično kada ste u planini, gledajte da posetite nešto najbolje i da uzmete ono najbolje od prirode. Ovde nema ni jednog papira, nema nikakve plastike, znači ljudi su kompletno posvećeni ovoj prirodi. Dok od nas možete da vidite, mi sami uništavamo našu prirodu, jer jednostavno takvi smo kakvi smo. Trebali bi da se promenimo, jer ne možemo samo da kažemo da eto takvi smo kakvi smo, nego morali bi da radimo dosta na sebi da bi to bilo kako treba i da uspemo da preživimo neke nove ere koje dolaze. Veliki pozdrav za sve vas, živeli!